na film, dve ekspozicije i treća. Bez tebe, drugari, malo ovo nije baš dobar kadar, ali nema veze. Htela sam samo da se javim da, eto, nekog studija, nije nekog, nego mog, gde ćemo da pravimo neke zanimljive stvari, gde će da bude studio za fotografisanje, verovatno ste videli tamo ovaj deo i ovaj tamo deo. Vidite ovo pozadi, malo smo se ušemili, treba tek da dobije svoj oblik, naravno, hvala Bogu. Dakle, kao atelje, studio, gde će da bude tematika fotografisanja i... Opa! Kafiolica kao svaki ovaj vloger, youtuber. No name. Nema sponzorstva. Šaljite tamo sponzorstva neke uticene ljude iz branše koji mogu da pomognu novim stvaraocima. Sinoć je bilo otvaranje, bili su neki dobri ljudi, kreativci i ljudi koji ovako privatno mene znače. I malo smo se proveselili, pa sam sad pod utiskom, onako, baš sam se, samo sam pao u studio. Evo, bolji kadar, bolje sve. Tu smo ljudi, imam studio, ono o čemu sam maštao kada sam kretao ovim da se bavim, kada sam i uče i sve. Glavno je fora što sad imam prostor i studio gde ću da radim i komercijalnu fotografiju i neke moje zamisli, neke damnašnje zamisli, nešto iz dubine duše i mozga, mašte. Imam plan da radim sa mladim ljudima, možda neko zna, možda ne zna. Pre nove godine je bila radionica kulturnog ove kancelarije za mlade Kruševac. Mene su angažovali da držim fotografiju i tada je, nije meni sinula ideja, već ona onako tinja duže vreme. Ja bih radio neku kreativne neke stvari i u toku te radionice kontaktirali su me kako ti mladi ljudi, tako i njihovi roditelji tokom izložbe u muzeju gde smo oborili rekord Kruševačkog muzeja u istoriji Kruševca. Stekarstvo, dizajn i fotografija. Tri radioničara imali su izložbu, bilo je prepuno. Ona, osjećaj je bio fantastičan. Ko me zna, zna kako sam ponosan na to. I tada se je rodila ta ideja da zaista uzem neki prostor da sam to radim. Dakle, da bude moja radionica. Držao sam neke privatne časove, jedan na jedan, gde je bilo to i besplatno. Komšije su završili nuždu. Ćao, komšije. I gde sam stao, komšijino govance me je sprečilo u misli. Moj kreativni poduhvat. Šalala stranu, tada se i rodila ta neka ideja da izvedem neku radionicu moju i pružila se prilika sada i polako krećem. Dakle, cilj te edukacije, edukativnog dela radionice G studija, jel te, tako sam ga nazvao, to nisam rekao G studio. Ali nećemo takve spektakularne najave i teasere da pravimo. Dakle, kreativni deo, edukativni deo, izvinite, će se sastojati od početničkog kursa, srednjeg i naprednog. I kada polaznici završa tu obuku, moći će zajedno sa mnom da budu na tim kreativnim fotoradionicama, gde ćemo svakog meseca da imamo razne i teme i zadatke i nećemo samo da se fokusiramo na studio, kako izgledam, sjajno. Šuljica, vrte, starija od mene dva puta, ali dobro, nije dva puta, ali dobro je. Dakle, na radionici će biti takođe i gostujući predavači, to su mi potvrdili prijatelji moji,
kreativni iz sveta fotografije. I tu će biti i ljudi koji rade nature, wildlife, ono sa životinjama, sa pejzažima. Biće i profesora koji predaju u školama fotografije. Biće tu i neki koji su zmajevi, u stvari svi su zmajevi u fotografiji iz različitih sfera i oni svi kapiraju da biće jedan portretni fotograf koji radi, mislim, na svetskom tržištu, naši je, svi su naši, svi su carevi i biće to mnogo dobro. To je čisto, eto, da kažem ljudima šta očekuje sve vas i sve nas u narednom periodu. U suštini, htela sam samo da se pohvalim da imam studiju i to je to. Ćao. Šalim se. Nadam se da će da zažive malo i ovi moji vlogovi i da vidite cijel taj proces opremanja, pravljenja celog ovog prostora. Čak i sad ovako sa par svetala već ima super formu. Mogu samo da uživam sad. Da, hvala svima ljudima koji su me podržavali od uvek i za uvek. Kako prijatelji, tako i klijenti, tako i vi novi koji budete me angažovali za razred stvari. I da u ovom studiju, pored te edukacije, dakle studio i atelje, to jest ja, verovatno i znate, bavim se i fotografijom svih smerova, svih tipova stvari. Bavim se i videom. Radim za sve platforme, za sve forme i muzički spotovi, promo video za biznise, ceo paket od produkt fotografije, biznis profila do tog snimanja biznisa ljudi ili promocije lica, influencera, korporacija i itd. Dakle, pun paket, puno sve. Ljudi, spremite se, polećemo. Da, pozvao bih vas da svi lajkujete, udarite dole komentar, bilo kakav, možemo da diskutujemo ovde. Imate i Instagram, Facebook, TikTok, nije mi baš aktivan, nadam se ću njega sad malo da aktiviram. I šerujte vašim prijateljima, možda vam nešto bilo ovde zanimljivo, smešno, možda ovo svetlo. Babarogica Hama za 3000. Koristi, ubija i za fotografiju i za video. Ovde imamo sa strane Yongnuo 360, ovde smo sa Godoxovim S60 i Kida. Nadam se, vidite i sami, šaljite vaše zahteve, ponude, šta god bude trebalo, ja sam tu, ne da mi je samo sve izazov, već ja sebe samog dajem u svaki projekat na kom radim, da li to bi neki mali ili veliki. Ja sebe uvek dajem 100% i prvo moram sebe da zadovoljim. Prvo moje kriterijume da zadovolji, a onda i sve ostale i po iskustvima. To su uvek fantastični rezultati, fantastične saradnje. Ljudi, ljubim vas, čuvajte mi se, volite se, budite mi zdravi i vidimo se. Ćao. Da vidimo da li se snimamo. Uuu, to smo. Gde ste bili, drugari? Da li se čujemo? E, sad možemo. Nadam se da je zvuk dobar, jer ovde ovo zvanja, jer smo stok kvadratala. U stok, jer smo u stok. U centru smo grada, što je mnogo dobro, ali Šuljica, a, Ljubica, čujemo se, 1, 2, 3. Pozdrav za frizera, brata, ne stiže da me šiša, a ne veze. I za one, za srednje, za, morat ću ponovno, ovo ću skimontaži. Možda da, možda ne.